Zašto mnogi ratari Srbije tvrde da im je Syngenta promenila živote? Probali smo svašta, najviše su dobro se pokazali Syngentini hibridi, naročito kod nas u našem reonu Pako je najviše zastupljen. Jako je stabilan, svake godine ti uvijek rodi prilično dobar prinos, sigurnost imate kad njega sejete. Na tragu legendarnog Paka Syngenta je ponudila novu liniju genetike kukuruza. Hibridi poput Zoana i Žulena isprve su osvojili poverenje naših ratara. Ovakav do sad nisam stvarno imao ovakve klipove i ovaka robustna biljka stvarno obećava jako puno. Ovo je prva godina što se tiče Zoana, u nicanju je bio jako dobar. Znači i porast je bio vrhunski i odskakao je drugih hibrida. Klipovi su izuzetno veliki, a što se tiče i gustine, gustina je isto dosta velika, tako da obećava rekordan prinos. Hibrid izuzetan. Na ovoj njivi sam posijao ječam ove godine i nakon vršidbe ječma odlučio sam da posijem ovaj predivan, mogu slobodno da kažem, predivan, odličan kukuruz Lucius i ispostavilo se da je to odluka koja je vredela truda i svega ostalog što je uloženo i mogu da kažem za postojnu setvu da je ovaj stodanac kukuruz izvanredno rodio. Ovaj kukuruz sam posijao za silažu, ali međutim kada sam uvideo da je ovaj kukuruz stvarno lepo rodio i zrno što se vidi iz priloženog lepo završio i formirao i nalio, odlučio sam da ovaj kukuruz neće ići u silažu nego će ići u zrnu. Ovaj kukuruz je dobitna kombinacija. Poštovani gledalci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati i na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.